Srbija je dobila novog izvestioca Evropskog parlamenta. Na mesto Davida McAllistera imenovan je slovački parlamentarac iz Evropske narodne partije Vladimir Bilčik. U Evropskom parlamentu Bilčik se nalazi na poziciji predsedavajućeg parlamentarne delegacije za Crnu Goru, a član je i delegacije za odnose sa Severnom Makedonijom. I sve bi to bilo u redu da se posle najnovih dešavanja u kojima je glavni akter upravo Skoplje ne postavlja pitanje čemu uopšte izvestioc ako Evropska unija ne ispunjava sopstvena obećanja. Dobar broj onih koji su za evrointegracije ironično su se nasmejali nakon ove vesti, a evroskeptici zadovoljno trljaju ruke. Ima zaista mnogo razloga posle neotvaranja pristupnih pregovora sa Albanijom i Severnom Makedonijom da se sumnja u dalji proces evrointegracija za region Zapadnog Balkana. Tim pre što odluka o početku pregovora ne znači članstvo u Uniji, već ima simbolično značenje kako bi se iskazalo priznanje za postignuto i podstakle zemlje na dug i naporan proces pristupanja. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus. O tome šta čeka region kada su u pitanju evrointegracije, razgovaram sa spoljnopolitičkom analitičarkom i nekadašnjom generalnom sekretarkom Evropskog pokreta u Srbiji, Suzanom Grubišić. Gospođo Grubišić, dobar dan i vama. Dobar dan. Slovački parlamentarac Vladimir Bilčik imenovan je za novog izvestioca Evropskog parlamenta za Srbiju. On će u narednih 5 godina obavljati tu funkciju. Možete li prvo nešto bliže možda nam kažete ko je Vladimir Bilčik, a s druge strane, pre svega, koliko je za Srbiju dobro što dolazi iz zemlje koja nije priznala Kosovo? Vladimir Bilčik je iz Slovačke stranke Zajedno, koja je deo Evropske narodne partije, deo te grupacije u Evropskom parlamentu. Ovo je njegov prvi mandat u Evropskom parlamentu. Dolazi iz nama prijateljske zemlje i to je dobra vest. Ono što nije dobra vest je da još uvijek nema komesara za proširenje, da Evropska komisija nije u punom sastavu, da 3 kandidata nisu prošla ta, kako oni kažu, saslušanja u Evropskom parlamentu i da će se odložiti izbor Evropske komisije za još mjesec dana. Dakle, negde 1. decembra se očekuje da bi mogla da bude formirana u punom svom kapacitetu Evropska komisija. S druge strane, Evropski parlament radi. Posle Tanje Fajon, koja je izabrana za predsedavajući odbora za stabilizaciju i pridruživanje sa Srbijom, evo, dobili smo izvestioca iz Evropskog parlamenta koji će imati težak zadatak da nastavi posao Davida McAllistera, koji je 5 godina zaista korektno obavljao taj posao, ali je McAllister ostao i predsedavajući odbora za spoljne poslove, tako da ostao je u Evropskom parlamentu. To je sve. Onda se postavlja pitanje čemu zapravo izvestioc, ono što rekoh u najavi, dakle, posle ovih najnovijih dešavanja, evroskeptici nekako zadovoljno su dočekali tu vest. Oni koji jesu za evrointegracije malo su se i nasmijali za ovog novog izvestioca, ali ima mnogo razloga. Pa nema razloga da se podsmevamo bilo kome. Procedura je takva, mogli smo mnogo gore da prođemo. Ovako je, ja uvijek se trudim da gledam pozitivno. Ovako je ipak gospodin Bilčik i Slovačke nama prijateljske zemlje koja se zalaže za proširenje. Bar toliko. Ne, apsolutno. To je taj minimum koji treba da ispunimo. I kada bi Slovačka odlučivala, možda bi do tog proširenja i došla, ali odlučuju neke druge zemlje i sad zbog toga kažem da su se možda neki malo ironično nasmijali uopšte na toj ulozi izvestioca. Jer ima mnogo razloga, složit ćete se, pretpostavljam, posle neotvaranja pristupnih pregovora sa Albanijom i Severnom Makedonijom, da se sumnja u dalji proces evrointegracija za region Zapadnog Balkana. Pa sam proces proširenja sve više liči na zadržavanje, a ne na proširenje, zadržavanje Zapadnog Balkana pred vratima Evropske unije. Nažalost, treba biti realan i reći i priznati da ova posljednja odluka ne ide u korist ne samo Severne Makedonije i Albanije, nego i čitavog regiona. Da je ta loša poruka poslata svima koji žele da postanu članice Evropske unije. Ali da je ta odluka u neku ruku bila očekivana, da su tu bili svi signali, sve izjave. Od kad je postao predsjednik Francuske, Macron daje iste izjave. A to je da Evropska unija mora prvo da se reformiše, da bi se proširila, da ne može da prima nove članice. I u neku ruku vidimo bitku za prevlast, za liderstvo između njega,
koji dolazi i kancelarke Merkel koja polako odlazi sa političke scene, ne samo nemačke, već i evropske političke scene. Sama je rekla da će se povući 2021. godine. Dakle, kad nema te tesne saradnje i koordinacije Francuske i Nemačke, kad je bitka za liderstvo, a imajući u vidu i kako funkcioniše proces donošenja odluka, da mora konsenzus, da ne može većinski da se odlučuje, onda ne treba da budemo iznenađeni što je Francuska sada stavila rampu za Severnu Makedoniju i Albaniju. Ali radi se o tome... u najavi i odlično i rekli. E, upravo to... to je samo početak pregovora. Ako mislimo na to, dakle, nije se radilo ovde o tome da li su zemlje spremne da uđu u Evropsku uniju. Ovde se radilo o početku pregovora. Tako je. Dakle, kažete, nije bilo očekivano, ali Evropska unija je obećala Severnoj Makedoniji prvenstveno posle prespanskog sporazuma da će početi puta. Prvo, Evropska komisija kao evropska vlada, tako je po funkciji Evropska komisija, već 10 godina daje preporuke da Severna Makedonija otpočne proces pregovora. Naravno, zbog sukoba oko imena sa Grčkom to nije bilo moguće, ali kad je to pitanje rešeno, kada je promenjen ustav, kada je urađeno sve što se od Makedonije, Severne Makedonije, pardon, da budem politički korektna, sve što se očekivalo, onda je ispalo da ni to nije dovoljno, a Evropska komisija je ispala kao neko ko ne drži obećanja, ko ne drži datu reč, samo zato što zemlje članice ipak u krajnjoj instanci odlučuju o svemu. Dakle, uvek moramo da budemo svesni. Najviše se proces integracije vezuje za Evropsku komisiju. Ona prati napredak kandidata, ona daje godišnje izveštaje, ocene, procene, ali kad dođe do odlučivanja, tu su ipak zemlje članice koje odlučuju. U ovom slučaju to je bila Francuska, njoj se pridružila i Holandija i Danska kada se odlučivalo o Albaniji. Dakle, uvek se mora voditi računa o tome koja zemlja članica želi ili ne želi da nastavi proces proširenja. A šta to znači konkretno? Dakle, ukoliko znamo svi, rekli ste i sami, ponovili ste stav Emanuela Makrona, da li ova odluka konkretno znači kraj proširenja? Ne, ne znači kraj proširenja, ali znači zastoj. Nikad vam niko neće iz Brisela, iz drugih prestonica reći ovo je kraj proširenja. Naravno da neće. Kao i u slučaju Turske, koja je kandidat već nekoliko decenija. Znači, nikad nećete čuti... Ali koliko smo blizu tom? Nikad nećete čuti da je kraj proširenja i ja ovu odluku tako ne doživljavam, ali da će biti zastoja i da će proces dodatno biti usporen, to sigurno. Pa mi već vidimo, mi, Srbija, u procesu pristupanja, s kojom teškoćom i sporo otvaramo poglavlja. Da, od 2014. do danas ni pola poglavlja, 17 smo otvorili od 35. Dakle, proces ide sporo. Od prijema Hrvatske 2013. bilo je jasno da će dalje širenje Unije takođe ići sporo. A evo, ove godine se navršavaju 2 decenije od procesa stabilizacije i pridruživanja koji je dizajniran upravo za Zapadni Balkan. I za 2 decenije samo je Hrvatska uspela da postane članica. Pitao sam vas o kraju proširenja zato što je o tome govorio i Jean-Claude Juncker. Ja ću ga citirati. Kaže, ako je ovo kraj proširenja, morat ćemo da se suočimo sa oštrim kritikama jer smo ohrabrivali te zemlje, pomagali im i posećivali ih i davali javna obećanja. I sad to je negde u redu. Okay, u sledeće oštre kritike, kredibilitet Evropske unije ostaće upitan. Ostaje namerno upitan, sam rekao ostaće jer je već upitan, ali kakve nove probleme to donosi u region? Dakle, postoji li opravdana bojazan da se posle ovakvog stava Evropske unije region okrene ka nacionalizmu? Pa uvek postoji opasnost, jer vi ovakvim potezima region vraćate uvek korak unazad. Taman region pojedine zemlje iskorače, proizvedu se neke dobre vesti poput ovog malog Šengena, poput regionalnog povezivanja, poput ideja o stvaranju Balkanske unije, o napretku regiona, o međusobnom rešavanju bilateralnih sporova, sve, onda neko je rešio da, eto, ajte malo da zaustavimo, da to zaustavimo. Kad kažete neko, dakle, opet ponavljamo, Emmanuel Macron i Holandija, ali kada govorimo o Emmanuel Macron i Holandiji, obe zemlje čini se negde, prvenstveno imaju problem sa jednim narodom, a to su Albanci. Ako je to tako, ispravite me ako grešim, onda je taj problem moguće negde nepremostiv. Albanci su problem u Severnoj Makedoniji, Albanci su problem u Crnoj Gori, Albanci su problem u Srbiji zajedno sa Kosovom, Albanci su problem negde i u samoj Albaniji, što je rekla Holandija i Danska. Dakle,
Albanaca neće biti manje, s obzirom na prirodni priraštaj, bit će ih sve više. Njihove aspiracije će biti ka nekom ujedinjenju Velikoj Albaniji sve češće. Holandski parlament, da budemo precizni, je doneo odluku kojom je obavezao vladu da ne da zeleno svetlo Albaniji za otpočinjanje pregovora. Nekoliko puta je i holandski parlament, ali i francuski predsjednik Macron su pominjali da imaju problem pre svega sa delom Albanaca koji žive i u Holandiji i u Francuskoj, koji se bave kriminalom. Da je to za njih bio veliki problem. Drugi veliki problem jeste broj ljudi koji traže azil, broj ekonomskih emigranata iz Albanije. To je sve nešto, ali to je nešto što se znalo i ranije. Dakle, nije trebalo obećavati ni Albaniji, kojoj Evropska komisija od 2015. daje preporuke da otpočne pregovore, nije trebalo davati obećanja ni Albaniji, ni Severnoj Makedoniji, a potom ta obećanja ne ispuniti. To je ono ključno. A što se tiče Albanaca, to je samo još jedan razlog da Srbija s Albancima treba postigne trajni mir i istorijsko pomirenje. To je istina, ali koliko je to sad u ovom slučaju, evo, kada govorimo o svem ovome što se dešavalo, moguće. Svi su se pozivali na taj prespanski sporazum, pa su rekli ako mogu, ne znam, Grčka i Severna Makedonija, mogu i Beograd i Priština. Pa jeste, samo mene, ja ne mogu da pravim tu simetriju. I Grčka i Severna Makedonija su imale spor oko imena, mi sa Kosovom nemamo spor oko imena. To mi ga zovemo Kosovo i Metohija, oni ga zovu Kosovo, pa se sporimo oko imena. Ne, to nije isto. Ali i spor Grčke i Severne Makedonije opet, s druge strane, nije samo oko imena. To je identitetsko pitanje. Pokazalo se koliko je teško rešivo svih ovih godina, odnosno decenije. Koliko je predloga tu bilo, kako promeniti, koji naziv, koliko otpora svemu tome. I na kraju, kad se sve to uspelo, i kad je promenjeni ustav i razne druge reforme urađene, ni to nije dovoljno da bi eto otpočeli pregovore. Tu je problem, tu je ono gde Evropska unija ruši svoj kredibilitet. Upravo tako, šta Beograd i Priština da kažu, na koji način da opravdaju neke teške stvari koje moraju da reše na sopstvenoj teritoriji, odnosno među sopstvenim glasačima, i da kažu, dobro, to radimo zarad evropskih integracija. U ovom slučaju, evropske integracije. Da li će to biti dovoljan motiv za Beograd i Prištinu evropske integracije? Ja nisam 100% sigurna, ali regionalna stabilnost, mir, bolji život građana i u Srbiji i na Kosovu, to svakako jeste Srbija motiv. Srbija svakako ima motiv da zaštiti svoje građane na Kosovu i Metohiji, ali to je na prvom mestu. Ali pitanje šta Priština onda ima kao motiv, s obzirom na to da oni smatraju Kosovo njihovom teritorijom i da neće praviti ustupke ako nema s druge strane neko nešto da im ponudi. Evo kako stoje stvari. Dijaloga nema već godinu dana. Kosovo je uvelo takse na robu i Srbije i iz Bosne i Hercegovine. Kosovo je maltene srušilo CEFTA sporazum. CEFTA sporazum ne funkcioniše u ovom delu regiona uopšte. Glavni zadatak Evropske unije, budućeg visokog predstavnika za spoljnu politiku Josepa Borelja i tog novog nekog izaslanika koga će delegirati da se bavi samo dijalogom Beograda i Prištine, da taj dijalog počne. Dakle, da se prvo ukinu te takse, da dijalog počne i da se vidi da li može da se dođe do kompromisnog i održivog rešenja. Pošto se Evropska unija kao medijator ovih poslednjih 5 godina nije pokazala u najboljem svetlu, odnosno izgubila je konce iz ruku, pa ne vidimo nikakve rezultate dijaloga, a poslednjih godinu dana dijaloga i nema. Tu su, naravno, kao i u slučaju Makedonije i Grčke, uskočili Sjedinjene Američke Države. Ali kada smo kod Sjedinjenih Američkih Država? Dakle, i one imaju sličan problem, uslovno rečeno, kao i Evropska unija. Dakle, Donald Trump, odnosno Sjedinjene Američke Države, vlada u Vašingtonu, negde ne ispunjava svoje obećanja. Vidimo svi šta se dešava u Siriji. I sad kada dođe Richard Grenell u Beograd i Prištinu i kaže, pod uslovom da naravno to nisu pretnje i ucene, dakle ponudi ovo ili ono, neko treba u to da poveruje. Dakle, posle svega ovoga što se dešava u Evropskoj uniji, posle onoga što se dešava u Siriji, neko treba da poveruje u ono što nude Sjedinjene Američke Države, ako
ne znamo još to, bar što se Beograda tiče, bilo šta nude, odnosno samo ne prete i ocenjuje. A što se tiče Sirije, po ko zna koji put su Kurdi izigrani. Kurdi su uvek slovili za... odnosno smatralo se da im je Amerika zaštitnik, ali po ko zna koji put se pokazalo da nije, ali čitava strategija od kad je Trump predsednik je da se Amerika povlači iz kriznih područja, da povlači svoju vojsku. Dakle, i sa Bliskog istoka i sa Afganistana smanjuje broj vojnika i povući će se. Ono gde ima prostora da se pokažu da su ozbiljni, da žele i trajni mir i stabilnost jeste upravo region Zapadnog Balkana. Posle Makedonije i Grčke, Severne Makedonije i Grčke, Beograd i Priština, to je prilika da, kako da kažem, i da pomognu Evropskoj uniji, koja očigledno sama ne može. Da ju pomognu, da daju podršku, da se dođe do kompromisnog rešenja, da se još jedan zamrznuti konflikt reši. Jer i ovo što je bilo između Makedonije i Grčke je bio zamrznuti konflikt. I samim tim da se negde taj region Zapadnog Balkana, kako smatraju pojedini analitičari, da se ne otvore vrata, ajde da tako kažemo, Rusiji i Turskoj. Pa vrata su već otvorena, nema vakuma u međunarodnim odnosima. Kad je neko neaktivan, uvek se nađe neko drugi da iskoči. Dakle, to pretiti i govoriti ako nas vi nećete, ima ko nas hoće, to ne vodi nigde. Ali region jeste poprište neke vrste i utakmice i takmičenja velikih sila. Svi su ovde prisutni na ovom malom prostoru. Pritom se negde Rusija i pokazala kao u posljednje vreme kao kredibilan partner, s obzirom na to što se dešavalo opet u Siriji. Nije sporno, ali ne treba da gubimo iz vida da je Evropska unija najveći spoljno-trgovinski partner, 2/3 naše spoljne trgovine je s Evropskom unijom, najveći broj investicija, donacija, grantova, sve to dolazi iz Evropske unije. To je tako i to u narednim decenijama to se neće promeniti. Ali ono što može da se promeni je da nova Evropska komisija možda nađe načina da zaista povrati svoj kredibilitet ovde na Zapadnom Balkanu, da sve ove loše odluke i propusti, kako sad odlazeća garnitura kaže i istorijske greške, napravljene istorijske greške, sve se to da ispraviti. Ako ima volje, ima i načina. E sad, da li ima volje, vidjet ćemo. Pa Borel je govorio o tome, dakle, govorio je da Kosovo neće biti država, dok ga ne budu priznale sve velike sile, pritom mislije na Kinu, Rusiju, Indiju. Pa ne priznaje pet država članica Evropske unije. Ne može Evropska unija da prizna ili ne prizna Kosovo. Mogu samo države članice. Pet od njih to ne radi. Ne toliko zbog Srbije, koliko zbog sebe. Boje se potencijalnih problema. Španija ima Kataloniju, Slovačka ima mađarsku manjinu, Rumunija mađarsku manjinu, Grčka ne želi, Kipar već iz poznatog razloga, tako da pet država članica i sve dotle, naravno, kosovski neki put u evropskim integracijama je zakočen. Uostalom, i njima je obećana vizna liberalizacija, pa nisu dobili viznu liberalizaciju. Tako da nekako je svako po nešto izgubio. Na poslednjem samitu u junu mi smo otvorili samo jedno poglavlje. Bosna i Hercegovina, pardon, nije postala kandidat. Dakle, to je sve rezultat atmosfere u kojoj se proširenje, kao što rekoh, posmatra više i tretira kao zadržavanje. Na samom smo kraju. Podneli ste na poziv ostavku na mesto generalnog sekretara Evropskog pokreta u Srbiji, iako je naravno opšte poznato, bili ste vrlo angažovani na zagovaranju procesa evropske integracije Srbije. Zašto ste podneli ostavku? Da li su pitani lični razlog ili možda ostavka ima veze sa evroperspektivom upravo ovo o čemu smo pričali? Ne, u pitanju su lični razlozi, vreme je da krenem dalje. Gospođo Grubišić, hvala vam puno što ste u ovoj vreme bili gost televizije O2. Poštovani gledalci, gledali ste Fokus, ostanite dalje uz O2 televiziju, prijetno.